Dobar večer ili dobar dan. Danas u našoj emisiji je Ldena Stanić kao dobar primer, jedan od onih koji ističe mojim emisijama i imamo zadovoljstvo da si se ti vratila u Staru Pazovu, da si master pedagogije, recimo master vaspitač, završao si školu u Vršcu, angažovano si tamo kao asistent ili, kako se to kaže, stručan saradnik. Radiš i u Zemunu i ovde smo u školi Simona Ranicki, gde takođe imaš posla sa učenicima, ali to će sve biti naše teme za razgovor. Dobro nam došla. Bolje vas našla, hvala vam na pozivu. Da počnemo ovu priču sa onako kako počinje tvoja biografija. Ti si napisala, rođena si u Nemačkoj. I sad ne znam gde si bila u osnovnoj školi, znam da si bila u srednjoj, u Staroj Pazovi ekonomskoj. Kako je to izgledalo na početku tvog školovanja? Da li si se odmah školovala u Staroj Pazovi, u osnovnoj, gde si bila? Jeste, majka i ja smo došli kada sam ja imala 8 meseci. I ovde sam pošla u osnovnu školu, Boško Palkovljević Pinki. Srednju školu sam takođe upisala u Staroj Pazovi i to je bila ekonomsko-trgovinska škola, smer finansijski tehničar. Dobro, i kako si se snašla u osnovnoj školi? Ili šta te najviše zanimalo, ako se sećaš sad osnovne škole? Jedan od, da kažem, interesantnijih delova je bila u stvari ona lista želja u osmom razredu što se predaje. I nisam iskreno nešto bila zainteresovana, niti sam znala šta ću upisati. Znala sam u stvari da bih želela možda neki rad sa decom, dakle da budem učiteljica ili možda vaspitačica, ali znala sam i da je put do toga veoma dug. I onda si upisala ekonomsku. Tako je, i mislila sam pa dobro, možda ajde ako ne uspem to, pisat ću neko bankarstvo pa mogu da radim u banci. To mi se uvek svidelo, privlačile su me te košulje, to elegantno oblačenje i onda sam to vezala za tu želju. Međutim, pošto smo tada bili neozbiljni, da kažem, moju listu želje je popunila majka i naravno popunila je onako kako bi ona želala da bude. I među prve tri želje stavila je medicinsku školu. E, tu se našao moj razredni koji je to pročitao i odmah me pozvao sa strane da pita šta je ovo. A se sećaš ko ti je bio razred? Naravno, to ne mogu da zaboravim. To su dakle moji uzori koji su me vodili kroz svo to školovanje. Dakle, i učiteljica koja je svojim primjerom doprinela da se ja jednog dana bavim i budem takva, i razredni koji je takođe doprineo tome da u stvari izaberem pravi put. Kako se zvala? Učiteljica je bila Tanja Stanišić, a razredni Zlatko Hric. I kao što sam rekla, povukao me sa strane i kaže, šta je ovo? Od kad ti želiš da budeš medicinska sestra? Tu si ti iznenadiš. Prvo nisam ja popunjavala, da, to je majka popunjala. Ništa, ajde da kažemo, jesi ti pogrešila, šta želiš da budeš? Jel hoćeš ekonomsku, o tome smo pričali. Pa rekao da, dobro, onda ćemo da popunimo ponovo. I naravno bila sam primljena u prvoj želji. Ti si bila odličan đak. Da, bila sam odličan đak i tada sam dobila u prvoj godini stipendiju Kancelarije za inkluzivu Roma. Tako da mi je to bio podstrek da nastavim dalje. E sad, kroz to moje srednjoškolsko obrazovanje takođe su se pojavili posebni ljudi kao što je bila mentorka Miroslava Mojžiš, ona je meni predavala istoriju i tada je prvi put počelo to mentorstvo u srednjim školama. Doduše nismo mi kao srednjoškolci znali šta znači, a ni oni nisu bili toliko upućeni šta treba da rade kao mentori. Dok je, na primjer, profesorka Mojžiš zaista bila ta koja je sve to radila srcem. I zaista nije bilo važno ono što je pisalo na papiru kao njena obaveza, nego mi se toliko posvetila i privatno, i ajde da kažem, s njene strane poslovno, da sam zaista uspela i da završim tu srednju školu i da kasnije upišem fakultet. Dakle, čula je za Visoku školu za vaspitače i predložila mi je da to upišem, iako ja sam negde znala da nemam uslova, dakle, da upišem fakultet i da možda neću istrajati do kraja. Upravo zbog tih finansija, ne zato što nisam bila si dobra đakinja. Jeste. Stipendija me, dakle, pratila do te četvrte godine i stvarno sam razmišljala možda ako dobijem neku stipendiju na fakultetu, možda ću uspeti da završim studije.
Otišla sam da se prijavim za prijemni ispit na visokoj školi i kada je došao taj... A zašto baš Vršac? Ima pedagoških akademija i ovde. Zato što je postala katedra na romskom jeziku. Aha. I mogućnost da se dobije ta mađarska stipendija, bez obzira dakle, koji je nacionalnosti student, ali važno je da ostvari prosek iznad 9. Ja sam se nadala da ću uspeti u tome i da ću ostvariti to pravo na mađarsku tu stipendiju i da ću moći da otplatim godinu ili i sve ostale obaveze koje su trebale da se tu izdrže, da tako kažem. Dobro, tamo ima internat, pretpostavljam. Tako je. Da. Planirala sam, dakle, i na taj način da otplatim internat i knjige, dakle, svu literaturu i sve ostalo i te neke planirane troškove poput dolaska kući za koje nisam imala mogućnosti. I taj period je bio jako težak, zato što majka me podržala, nije htjela da me staje na put da kaže ne možeš upisati, ali opet kažem nismo bili u mogućnosti. Sećam se da je za taj put pozajmila novac. Ja sam otišla na prijemni i položila sam. E sad ona je, kaže, kada sam došla kući molila sam Boga, radovala sam se kada si rekla da si položila, ali s druge strane molila sam Boga da ne upisuješ. Jer je daleko, jer ne znam kada ćeš doći kući, da li ćemo moći da otplatimo i put i školovanje i sve ostalo. Međutim, krenula sam i sve je bilo novo, dakle internat, nisam se odvajala od porodice, od majke, bilo je jako teško i meni i njoj. Prvi put sam došla posle 3 meseca jer tada su se ostvarili uslovi da dođem kući, što zbog ispita, što zbog novčanih sredstava. I njeno prvo pitanje je, ti to možeš? Pa rekla sam, mogu. Hajde probaj, moje je samo da te pitam da li mogu da podržim, ali ako misliš da ne možeš, odustani. To nije ništa strašno, važno je da si probala. Ocene su se gomilale, uglavnom su sve bile desetke i rekla sam da mogu. Znači imam i moram da ostvarim tu stipendiju. Dobro, ipak je to bio izvesni pritisak da imaš prosek iznad 9, nije to lako. Jeste, ali pre svega ono što me je održavalo jeste to njeno što mi je pružalo podršku i nešto veoma važno što se desilo, mislim teško i važno. Kada sam otišla na studije, nisam imala dovoljno da platim internat u tih prva 2 ili 3 meseca i ja retko to pričam, ali evo, sada mi je došlo da kažem da je prodala svo svoje zlatno prstenje koje imala. I tada sam platila internet za 3 meseca i rekla sam sledeća stipendija koja bude kupit ću zlatan prsten. I to se desilo posle izvestog vremena. Tako da to me je nekako održavalo da nastavim i da završim. Dakle, kao obećanje njoj da ću zaista uspjeti u onome u što smo obe ulagale. Te strukovne studije traju 3 godine, tako? Tako je, da. Dobro, i počela si dobro i nastavila u tom smislu visok prosek, stipendija sve 3 Jeste. Godine. I da li te nešto posebno tu zainteresovalo već tokom studija? Psihologija. Dobro. Psihologija me je veoma zanimala. Opet polazim od toga da sam imala dobrog mentora i tamo i da su me uvek, velike sam sreće jer su me uvek okruživali dobri ljudi. I ljudi koji žele da pomognu. Dakle, odabrala sam psihologiju za odbranu rada i mentorka je bila ta koja je zaista htjela i da mi pomogne ne samo da se ostvarim kao vaspitač, već i da razvijem to svoje kritičko mišljenje, pa kritičko pisanje, dakle sve ostalo što može da pokaže kompetencije jednog budućeg profesora. Dakle, nisu se fokusirali samo na to da ostanem vaspitač, već i da nastavim dalje. Tako da, kada sam završavala 3. godinu, tadašnja direktorka Grozdanka Gojkov predložila mi je da upišem specijalističke studije, opet još jedan nivo iznad, što je za mene zaista bilo neverovatno. Opet sam rekla, nisam sigurna da li ću moći da to isplatim. I njen predlog je bio, ništa, onda ćeš se zaposliti i odplatit ćemo da skidamo za školarinu.
tada sam postala saradnik u nastavi. Dakle, krenula sam jednim putem, a završila sam drugim i to mi je zaista bio prvi posao i mogu da kažem najdivniji kojim sam se ja bavila. Dobro, ali tvoj diplomski je bio vrlo uspešan, yes. Najbolji u generaciji, da. Diplomirala si s desetkom i interesantan je naziv tvog diplomskog, kognitivni razvoj, struktura sposobnosti, mogućnosti merenja inteligencije dece predškolskog uzrasta. Pa šta si zaključila radeći taj diplomski, da li taj uzrast deteta kao što se u javnosti uglavnom zna je vrlo interesantan zbog toga što u tom uzrastu deca su otvorena za razna saznanja i sposobna su za možda razne stvari ili je to možda predubeđenje. I sad, da li treba samo usmeriti, da li se sećaš nekih detalja na tu temu, pošto taj razvoj saznanja je interesantan skroz. Jeste, ja uvek volim da izgovaram onu rečenicu deca su čoveku malo. I to zaista jeste tako. Mi bismo zaista trebali da učimo od dece, jer to su neiskvarena bića. I ono što nam dete kaže, to je obično istina. Jer dete kroz svoje reči iskaže i osjećanja. A mi odrasli nekako uvek gledamo da ih prikrijemo, plašeći se da će se nešto loše dogoditi, da će nas neko povrediti, opet vođeni nekim prethodnim iskustvima. Ali deca jednostavno o tome ne razmišljaju i deca uvek govore ono što osjećaju. Tako da velika mi je čast što sam imala priliku da prođem kroz sve to i da radim sa decom i da pomažem deci i da radim sa studentima. Dakle, prošla sam kroz sve moguće uzraste od preškolskog uzrasta pa sve do, i, dakle, od prvog do osmog razreda, pa zatim srednje škole i evo sada i sa studentima. Tako da hoću reći da istraživanje te inteligencije deteta zaista je bilo interesantno, jer saznala sam da deca zaista mogu mnogo toga da nauče čoveka. Dobro, ali koliko oni sami mogu da nauče u tom uzrastu svom i kako im treba pomoći? Jeste, ukoliko im damo različite metode, različite načine učenja, a sve to kroz igru, oni će vrlo brzo da uče. Ukoliko sve bude monotono, deca će izgubiti interesovanje i tu će prekinuti to učenje. To će biti namerno prekinuto učenje. Ti si sad u prilici da primeniš nešto od toga što si teorijski branila u to vreme, je li tako? Jeste, da. Radim u privatnom vrtiću u Zemunu na Altini i tamo imam grupicu dece, 12 njih, i to je uzrast od 3 do 4 godine. I oni su slatki i stalno radimo neke istraživanja. Oni su baš mali. Jesu. Mali su i dosta su osjećajni. Dakle, ja to ne mogu samo da radim sa njima, nego čim dođem ujutru moram i da ih zagrlim i da ih poljubim i da ih uspavam i da ih presvučem. Tako da ne mogu da napravim neku veliku razliku između njih i svoje dece. E pa to ti vratno pomaže to iskustvo majke. Naravno. I zaista mislim da su vaspitači različiti oni koji razlikuju se dosta. Dakle, vaspitači koji imaju decu i vaspitači koji nemaju. Jer nekako vaspitači koji imaju decu uvek prilaze srcem i ponašaju se prema toj deci kao prema svoje. Odbranom svog specijalističkog rada si se uključila i u naučne krugove. Učestvovala si već u nekim naučnim skupovima. Šta je to bilo, da li se sećaš, šta je bila tema i kako je prošao tvoj prvi naučni rad? Prvi naučni rad, čini mi se da je bio pisan sa mojom profesorkom Marijom Aleksandrović, sa kojom sam sarađivala na različitim predmetima. Inače, mi dan danas sarađujemo, pišemo radove, radimo lekture i recenzije. Ona je napisala prošle godine čitanku za 5. i 6. razred na romskom jeziku, koju ću ja da koristim ovde u osnovnoj školi, a ja sam za tu čitanku radila recenziju i lekturu. Inače, rad se svodio na to da li Romi mogu, da li su daroviti s obzirom da već uče dva jezika. Dakle, imaju maternji romski i uče jezik većinskog naroda. Sad, kada krenu u školu, imaju i treći jezik koji treba da bude izborni. I zaista kroz ta neka istraživanja
zaključili smo da ukoliko se, opet kažem, različitim metodama posvetimo radu, da zaista mogu mnogo brže da rade i da uče od druge dece koja imaju na raspolaganju manje jezika. Bavila si se u radu sa studentima afirmacijom romske kulture i jezika. Jeste. Na neke neformalne načine. Jeste. Inače, zastupnik sam omladinske organizacije Romska deca, romska budućnost i u saradnji sa... Ja sam razumela da si ti osnivač te organizacije. Jeste, da. Dobro. To se sada danas, mislim, zove zastupnik. Dobro. Da. Ja sam osnivač, 2015. godine sam osnovala omladinsku organizaciju u nadi da ću eto na neke načine da pomažem romskoj deci. Pa tako smo organizovali različite aktivnosti. Sa studentima smo radili te humanitarne akcije, posjećivali smo decu iz Zvečanske. To je za njih bilo jedno novo iskustvo, dakle to je bila praktična nastava. Zatim organizovali smo seminar na Zlatiboru, tamo smo bili 5 dana i to je sve bilo u saradnji sa pokrajinskim sekretarijatom za visoko obrazovanje i naučnu delatnost. Čini mi se da povezuješ praksu sa teorijom, odnosno teoriju sa praksom. Vjerojatno si iz tih pobude vodila tu grupu studenata u Zvečansku. Jeste. Mislim, nismo samo to radili od svih tih aktivnosti, čak smo našli vrtić u Vršcu gde je bilo dosta romske dece, pa smo tamo u saradnji sa glavnom vaspitačicom organizovali aktivnosti, te smo svakog petka išli u okviru metodike razvoja govora na romskom jeziku i radili, dakle, aktivnosti, to je studenti su bili predavači, vaspitači, a ja sam eto bila samo posmatrač. Tako da, jeste, povezivali smo teoriju i praksu i oni su se veoma uspešno snalazili u tome. Da li si preko te svoje organizacije ili nekim drugim putevima, ali imala si saradnju sa pokrajinskim sekretarijatom za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost? U kojim oblastima? Da, dakle, pisali smo projekte, kao što sam rekla, išli smo na Zlatibor i tu je bio... To je okvir tih projekata. Jeste, organizovan seminar. Čini mi se da je se radilo u online učenju, jer tada, usred korone, imali smo dosta toga oko online učenja, prelazak na različite platforme, te smo studentima pomagali kako da se priključe, tako i da završavaju svoje obaveze, ali i da svojim radom utiču na postizanje rezultata kod svojih sunarodnika. Kako ti se čini, gde ti je lepše i bolje? Sa tom malenom dečicom, 3-4 godine, imaš osnovce, imaš studente. Jeste, ne mogu da se odlučim. Sa kojima najviše voliš da radiš? Ne mogu da se odlučim, zaista. Srećna sam što mogu da obavljam posao koji volim. Tako da prija mi posao i sa studentima gde možemo ozbiljno da razgovaramo i sa mlađom decom od 3 do 4 godine gde mogu dosta toga da naučim i gde pružam najviše ljubavi i gde oni meni najviše pružaju ljubavi i sa osnovcima gde možemo da razgovaramo o nekim, da kažem, problemima i poteškoćama koje tek nailaze. Sa ovom svojom organizacijom Romska deca, romska budućnost si vodila projekat umrežavanje romskih omladinaca iz Srbije, Makedonije i Nemačke radi suzbijanja diskriminacije. To vrlo ozbiljno zvuči. Ko ti je dao podršku za taj projekat i da li si uspela to internacionalno? Mreža onda, mislim, internacionalni projekat. Jeste. Imali smo podršku nemačke organizacije Romane Agonipe i sa njima smo sarađivali 3 godine za redom. Imali smo omladince iz Srbije, Makedonije, Hrvatske i Nemačke i tu je bilo ukupno 60 omladinaca. Bilo nas je veoma puno. Velika grupa, da. Da. Taj projekat se održao u Hanoveru u Nemačkoj. Tada smo bili gosti. Naredne godine smo organizovali omladinski susret u Srbiji i to organizovao se na Srebrnom jezeru. A 3. godine bio je organizovan u Hrvatskoj, Mali Lošin, gde su svi imali priliku eto, da osete čari mora, iako mnogi od njih nisu imali ranije prilike, niti su videli, niti
osetili, tako da smo eto ispunili i tu stranu, da kažem, opuštanja, a ne samo rada. Dakle, veoma im je bilo lepo i veoma su bili aktivni. Govorili smo o romskoj kulturi, o romskom jeziku, o romskoj istoriji i radili smo zaista na toj diskriminaciji, odnosno na suzbijanju diskriminacije sa kojim su se mnogi učesnici, nažalost, sretali. A da li ste, ne znam da li je projekat išao u tom smislu, ali da li ste izvršili bilo kako poređenje između tih država u kojima ste taj problem? Naravno, ne samo između država, nego ne samo između država, nego i između, ne mogu da kažem naroda, ali Roma iz različitih država. Interesantno je bilo što su svi bili Romi na omladinskom susretu, a bili su toliko različiti. Ne samo po dijalektu, dakle u romskom jeziku ima 15 dijalekata, oni su svi drugačije govorili. Pa su rekli da se ne razumeju, pa da ne znaju romski, pa da ne razumeju neke reči, pa odjednom ne razumeju gramatiku i svašta nešto je bilo na početku. E, kasnije, dakle, već tamo sedmi dan, inače bili smo 10 dana, sedmi dan se već sve stišalo i kada smo seli da sumiramo rezultate, videli smo u stvari da niko nije tu različit. Da svi nosimo ono isto u sebi, a da je jezik taj koji nas sve povezuje. Bez obzira na dijalekat i bez obzira na državu u kojoj živimo. Kad je urađena standardizacija romskog jezika? Standardizaciju je uradio profesor Rajko Đurić 2015. godine. Dakle, kao što sam rekla, pored tih 15 dijalekata, on je sveo standardizaciju romskog jezika na jedan, koja bi trebala dakle da se koristi kako u školama, tako i kod kuće. U stvari, to jeste naš cilj, dakle, kroz škole, da počnemo da koristimo svi jednim književnim jezikom. Da, otprilike svi jezici imaju dijalekte. Tako je, samo ih treba svesti na jedan književni. Da, jeste. I ti radiš u tom smislu. Jeste, naravno. A od 2017. si član Saveta za međunacionalne odnose grada Vršca, a od oktobra ove godine istog saveta u Staroj Pazovi. Kako je tvoje viđenje položaja romske nacionalne zajednice danas? Koji su najčešći problemi? To je veoma teško pitanje. Ja sam uvek do skoro videla samo problem. Dok nisam počela da radim sa mlađom decom. I zaista nekako mi je uvek bilo važno to kritičko mišljenje. Ali od skoro posmatram i napredak. Dakle, ovo uvođenje romskog jezika u škole je zaista napredak. Zatim, zapošljavanje pedagoškog asistenta koji će da radi sa romskom decom je zaista napredak. Sada smo dobili i literaturu koja može da se koristi u školama i to je napredak. Imamo katedru jedinu u Evropi koja koja je na romskom jeziku. Dakle, i to je napredak. To su sve, mi kažemo, male stvari koje u stvari čine jednu veliku koja pokazuje da Romi napreduju. I dalje postoji ono... Izvini, katedra za romski jezik je gde? U Vršcu. Znači, na Visokoj školi za vaspitače, to je jedina katedra u Evropi koja je na romskom jeziku. Tu imamo, dakle, trojezične smerove na srpskom, rumunskom i romskom. Da li dalje istrajavaš u tom povezivanju Roma, recimo, u okruženju? Možda ne baš sa Nemačkom, ali možda i sa njima kad ste već uspostavili saradnju. Naravno. Veoma mi je važno da mladi ljudi shvate, na primjer, moji srednjoškolci i studenti koji već rade na tome i učestvuju u mnogim projektima poput umrežavanja Roma iz različitih država, da zaista treba raditi na tome. Vidim problem kod dece od prvog do osmog razreda, dakle osnovnoškolske, da se stide što su Romi. Dakle, problem nastaje tu gde oni ne vide napredak kao Romi, gde su diskriminisani u pojedinim situacijama i onda se plaše da izgovore uopšte da su Romi, pa se ne izjašnjavaju kao Romi, pa ne koriste različite, da kažem, beneficije.
Upravo iz tog razloga što dolazi dakle, do diskriminacije i onda deca se jednostavno plaše. Prvo, šta radimo na svim tim časovima, nebitno da li je osnovna škola, srednja ili fakultet u pitanju, učimo da se ne govori ciganin, ja to stalno potenciram, jer je to reč grčkog porekla i znači prljav i nedodirljiv. Znači mi kažemo mi smo Romi. Rom na romskom znači čovek. Dakle, ljudi kao i svi ostali. Nema razlike. I uvek ponovim onu moju pesmu što smo govorili na književnoj večeri organizovanoj u Staroj Pazovi, biblioteci Stare Pazove, Crno srce, gde kaže da nema crnog na ovom svetu, belo bi njega izmislilo. Tako da crno bez belog nikako ne može. I mi jedni bez drugih ne može. Pomenula si književno veče, organizuješ književno veče i pišeš naučne radove, sarađuješ u raznim časopisima, radiš lekture, recenzije, to si isto pomenula. Šta ti tu najviše odgovara i da li to sve, kako sve organizuješ i sve stižeš? Pa obično kasno. I naučne radove, da, imaš podužu spisak naučnih radova. Jeste. Da li bi izdvojila nešto od toga posebno i da li misliš da nastaviš recimo i akademsku karijeru? Da, moja želja je da upišem doktorske studije i radim na tome. Planirala sam da upišem u Rumuniji, u Temišvaru, doktorske studije pedagogije. Jedino što treba da uradim jeste da naučim rumunski jezik, tako da ne samo da ću znam da ću uspeti, ali radim na tome. Ne samo da ću uspeti da upišem te doktorske, nego ću biti bogatija za još jedan jezik. Radovi koje sam radila, dakle, uglavnom se svode na jezik i na darovitost. Ne mogu da izdvojim ni jedan, zato što su svi posebni. Radila sam ih ne zato da bih prikupila neke bodove, nego da bih došla do nekih novih saznanja. Dakle, to je isto kao i književne večeri koje organizujem i lekture što radim. To je nekako ono što me opušta. To volim da radim i zaista nije mi teško. A kako postižem, to mi je jedna od vidljivih mana koju ne umem da sakrijem uvek kasnije. Ali da pobrojim još jednom. Znači, radiš u obdaništu sa malima, radiš ovde u osnovnoj školi. Jeste. U fakultativnoj nastavi, je li tako, na romskom da, jeziku? Da. I radiš na fakultetu u Uršcu kao asistent. Kao saradnik u nastavi, da, dobro. Na visokoj školi za vaspitač. Dobro. A otkud je izbor Rumunije? Zar nije jednostavnije bilo da radiš doktorat da, bila na jednom od dva jezika koji poznaješ? Da, Rumunija je bila bliža, a i 2017. godine se zatvorila ta, nažalost, mogućnost da se sa strukovnih studija upisuje na doktorske. Tako da je Rumunija jedna od država koja prihvata strukovne studije još uvek. I ne samo to, jedna velika moja podrška sa Visoke škole za vaspitače jeste profesor Eugen Činč koji je zaista bio tu da sve to cirkuliše kako treba i da me uputi zaista na taj fakultet i da pruži podršku baš onda kad zatreba. Tako da, eto, i Rumunija je lepa, moram reći. Dobro. Već si delimično odgovorila na pitanje koje obično postavljam na kraju. Kakve su ti planovi? Šta bi, mislim, jedno su planovi, jel da? A drugo su neke želje i ambicije. Može biti, dobro, ako se poklope. Čini mi se da će u tom slučaju se poklopi. Pomenula si svoju decu. Ja mislim da imaš dvoje dece. Jeste. Kog su uzrasta, ako možemo znati? Da, imam dva dečaka, Ognjena i Teodora. Ognjen ima 7 godina, ide ovdje u školu i on je isto na časovima romskog. Iako, Teodor ima 5 godina, obojica su iz mešovitog braka. Dakle, otac im je Srbin, a ja sam domkinja. Tako da, drago mi je što su iz mešovitog braka, jer isto i na taj način sam pokazala da crno bez belog ne može, volim to da kažem, ali ne samo to,
nego i nas dvoje smo uspeli nekako da se složimo i da zaista ne gledamo na, na te razlike. Dakle, nismo imali predrasude, nije bilo diskriminacije, već su oni nastali bukvalno iz ljubavi. Dobro, kako se snalazi ovaj stariji u nastavi, kako se odnosi prema tebi kao učiteljici? Da, on, to je interesantno. Prva tri časa je mi kao mama, podigne dva prsta i kaže mama. Ali sada mu je interesantnije što uči na tri jezika, dakle srpski, engleski, romski, ima obaveze i sve obaveze podjednako gleda. Dakle, moram reći da ne zanemaruje domaće kada dobije iz romskog jezika, već ga isto uradi kad je dosta. Na protekciju, jeste, dobro. Da se vratimo ovome, znači šta bi želala kroz par godina, ti si mlada osoba, 30 godina, 31, znači doktorirat ćeš verovatno u Rumuniji. Hoću, dobro. Da, to već. Šta još planiraš? Da. Da, pa moj plan jeste ne da se vratim za Vršac. Došla sam, dakle, u Pazovu i planiram tu da ostanem, ali da se, dakle, u Vršcu vratim kao redovan profesor, time što ću upisati dobro, te doktorske. Dobro, znači akademska karijera, tako dobro. Tako je, da. Da se vratim kao redovan profesor i da nastavim svoje predavanje u osnovnoj školi. Dobro, želim ti uspeha i da ti se planovi ispune. Hvala, Lena. Hvala vam puno.